Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovani gledalci. Moj današnji sagovornik je Nikola Blagojević, on je student Elektronskog fakulteta u Nišu, bavi se folklorom, ali i pisanjem poezije. I pre nekoliko dana objavio je svoju drugu zbirku poezije koja se zove Nemoj da mi pretiš samoćom. Nikola, hvala ti na vremenu za ovaj razgovor. Kakva je poezija među koricama tvoje druge zbirke? Denise, hvala vama na pozivu. Dobro jutro želim tebi i gledalcima kanala TV Pirot. Među koricama ove zbirke je zaista raznovrsna poezija. Od nekih tema koje obrađuju univerzalne teme i čak sam se oprobao i u haiku poeziji, zaista ima dosta toga za pročitati. Kada govori sad o različitim vrstama poezije, jel svaka iziskuje nešto drugačije i pretpostavljam da se to menja pre nego dođe ona finalna verzija koja je objavljena u knjizi? Pa sa nekoliko aspekta sam je pisao, odnosno lirski subjekat je i drugačiji, a i nije u svakoj pesmi, tako da svaka pesma nosi neko novo iskustvo i neku novu emociju. Koliko dugo je potrebno da se tvoj, evo, u ovom slučaju tvoj rad nađe među koricama jedne zbirke? Pa eto, godinu i po dana sam pisao ovu knjigu. Prethodnu sam isto godinu i po dana, a prvu pesmu sam napisao u drugom razrednu osnovne škole. I od tada pišeš stalno i to je rezultiralo, evo sada sa već dve zbirke poezije. Gde inače prolaziš inspiraciju? Rekao si malo čas da ima dosta tih univerzalnih tema, je li ima nešto što te konkretno inspiriš? Pa, inspiracija je dosta onako škakljiva tema za razgovor. Jedna drugarica mi je rekla da nije inspiracija bitna, nego doslednost. Tako da, mene inspiriše emocija. Odnosno, emocija je ono što me pokreće. Ti se vodiš time, dakle, da je bitna doslednost, a doslednost, jedan od rezultata toga upravo jeste i ova knjiga. Koliko se poezija u ovoj knjizi razlikuje od one poezije u prvoj zbirci koja se zove Ja vetar i koja je objavljena pre nekih 2,5 godine? Pa, razlikuje se po tome što sam dosta napredovao. Poezija je donekle ostala ista, samo što sam prestao da rimujem. I malo sam nadogradio svoju poeziju. U prvoj sam obrađivao temu vetar, a sada obrađujem temu borba sa vetrenjačama. Koliko ti je u tom nadograđivanju tvog rada pomoglo učešće na brojnim takmičenjima? Pitam te iz razloga jer na tim takmičenjima neretko su u žiriju istaknuta imena srpske poezije i proze. Koliko su ti možda ti neki saveti pomogli da nadogradiš svoje pisanje u ovih par godina? Pa svakako da jesu. Naprimer, na jednom konkursu dva člana žirija su bila Petar Božović i veliki Matija Bećković, tako da bilo mi je izuzetno zadovoljstvo, ali u isto vreme i odgovornost da oni čitaju moju poeziju, tako da sam se dosta potrudio oko toga, a i na drugim konkursima zaista značajna imena su bila u žiriju. Je li ima tih pesama u zbirci? Ima, sve su u zbirci sa kojima sam učestvovao na konkursima. Ti si sam svoj izdavač ove druge zbirke, ali si takođe pokrenuo i jednu humanitarnu akciju, dakle deo novca od prodaje ove i prve zbirke daješ u humanitarne svrhe. Tako je, i zahvaljujem se Radovanu Paniću i Štampari Pipres što su mi omogućili da pokrenem ovu akciju. Svakako deo od prodaje ide u humanitarne svrhe i veoma sam srećan zbog toga. Kada govorimo o tvom radu, postoji li nešto na čemu trenutno radiš? Pretpostavljam da pero nikad ne miruje i da uvek ima nekih novih ideja. Tako je, pero ne miruje. Sada ću malo da prestanem da se bavim poezijom. Sada malo na ozbiljnije teme, odnosno pišem jednu dramu pod nazivom Ogledalo. Dokle se stiglo, možemo to sad da kažemo, mada je nezahvalno možda malo sada reći? Pa ideje mi svakog dana padaju na pamet, tako da bit će, ja mislim, do kraja sledeće godine.
važno je da ima ideja i da se radi. Rekao sam na početku da si student elektronskog fakulteta, trenutno ne možeš na folklor jer su takve mere, a kako je to studirati online, koliko se razlikuje od onog studiranja uživo? Moja bivša razredna iz srednje škole mi kaže da je to online cirkus, tako da zaista je malo čudno i malo je teško, ali navikavamo se pomalo na neku zove korona normalnost, neko nova normalnost, ja je zovem samo normalnost, tako da vidjet ćemo kako će sve to da izgleda. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru i mnogo sreće sa vam. Hvala vam. Dakle, čuli ste, već možete nabaviti ovu zbirku Nemoj da mi pretiš sa moćom, za to možete kontaktirati Nikolu Blagojevića, osim što možete uživati u njegovoj poeziji, tako ćete i pomoći nekome, jer deo prihoda od prodaje njegove zbirke i ove druge i prve ide u humanitarne svrhe. Studio?